Ja imam kuma u Australiji koji je Hrvat. Na mom prvom venčanju. Njega volim više nego sve Srbe ovog sveta, jer moja vera kaže, Bog pa kum. Razumete? Ja ne mogu da mrzim neko što je Hrvat. I dan danas, posle svega što sam prošao, ne mogu da mrzim neko što je Hrvat. Mogu da ga mrzim ako je ustaša. Znači, mogu da ga mrzim ako je pedofil. Ali ne mogu da ga mrzim ako je Hrvat. Kaže, i ne samo to, nego mi imamo sve informacije o obuci Palestinaca u Bubanj Potoku. Ja ne znam ni gde je Bubanj Potok, ni šta je Bubanj Potok. Ja gledam onako začuđeno. Kaže, da vam kažem iskreno, ne vidim razloga da se Izrael meša u ovu. I doveo sam jednog Irca, koji je trebao sa mnom da ide, jednog pilota, kolegu, koji je pripadnik britanskih crvenih beretki. Bivši pripadnik britanskih padobranac. I teo sam da imam nekog iskusnog i Franko mi je sugerisao, kao, slušaj, ako ideš dole, imaj nekog svog da ti čuva leđa, ima tamo, i oni su bušni, ko zna koga ima tamo, da ima neko samo koji će tebe leđa da čuva. Molim vas, svi Srbi na jednu stranu, četnici na drugu. To je bilo onako, ovde nam trebaju Srbi bez ikakvih obeležja. Ne trebaju nam ni četnici, ni partizani, ni ljotićevci, ni nedićevci. Nama trebaju samo Srbi. Zato vas molim, svi Srbi na jednu stranu, četnici na drugu. I Boga mi, većina njih pređe na ovu stranu da su Srbi. Marić. Marić je poslao čitavu ekipu. Iz Duge. Iz Duge. Tako. Za Australiju. Da potkriju ko je kapetan. Jesko su čuli Daniel Sneder. Ne, pa se Hrvati prosuli priču da sam ja imao lanac javnih kuća. Znaš, ono, katolici. Da. Pa mislili da se mi sruše imič. To mi podiglo rajting. Ovi, joj, kepira. To se mi podiglo. To je bilo kao lanac javnih kuća. Obišli Marić i njegova ekipa. Obišli sve javne kuće po Australiji. Vratili se samo sa tri. Dobrodošli na kanal Fighter. Našeg gosta nisam video pa više od 20 godina. Čak od 2002. godine, kad sam imao tu privilegiju da uradim njegovu biografiju Dete groma, kako se inače nazivala njegova jedrilica kojom je oplovio Indijski okean, Thunder Childs. Dragan je tada otišao na dva duga službena puta. Evo sad smo se sreli, umeđu vremenu je napisao još jednu, ali sada pravu, ozbiljnu, dokumentovanu knjigu. Ove dve knjige će biti inače i nekakav scenario za naše razgovore. Pogađate, naš gost je Dragan Vasiljković, kapetan Dragan. Zdravo, Dragane, gde smo mi sada? Jesmo mi opet u fondu kapetan Dragan? Pomože Bog, Mišo. Da, nalazimo se preciznije u golf simulatoru fonda kapetan Dragan. Verovatno se pitate zašto golf simulator i kakva to veze ima sa fondom. Ima velike veze. Prvo, ja sam po profesiji pilot, kao što znaš, i učitelj golfa. To su dve profesije kojima sam se ja bavio u životu. Ozbiljne profesije, bavio sam svačime. I ako se sećaš, mi smo na ti, da, tako, tolike godine. Da. Ako se sećaš, 90. godine fond kapetan Dragan imao veliki računarski centar na 13. spratu Beograđanke. I to je bilo vreme kada nije bilo računara u Srbiji, ali ih je bilo jako malo. Bukvalno nekih 16.000 Beograđana je prvi kontakt sa računarom imalo gore u prostorijama u tom javnom računarskom centru fonda kapetan Dragan. Mi smo organizovali besplatne kurseve za studente, za Beograđane, gde su mogli, i to je radilo 7 dana u nedelji, 24 sata na dan, gde su mogli da naučete neke osnove
korišćenje računara, da koriste email, da otvore email, da pretražuju i tako. To su bili pionirski dani. I da spomenemo, taj računarski centar je bio vrlo važan motor naše organizacije. Jer to je taj računarski centar je privlačio studente, inteligentne, obrazovane ljude koji su hteli da nauče da rade na računaru, zatim donatore, ljude koji su hteli da se kompjuterizuju, pa su došli da vide kako rade mreža, kako radi mreža. Mi smo bili prvi bežični internet provajderi u Srbiji. Ja sam stvarno pratio visoku tehnologiju 90-ih. Naravno, kad sam pao u zarobljeništvo, gotovo skoro jedan i po vek, nisam imao ni prekidač za struju, za svetlo. Da. Tako da sam dosta toga izgubio, a tehnologija se jako brzo razvija. Međutim, mislim da sam za posljednje 3 godine, kako sam izašao iz zarobljeništva, dosta toga ponovo... Što stigalo? Da. Međutim, šta se dogodilo? Ja kad sam bio u zarobljeništvu, shvatio sam da ja nisam izolovani slučaj. Jer verujte, sve do mog dolaska u Hrvatsku, do mog izručenja Hrvatskoj, ja sam verovao da sam ja izručeni slučaj, jedan izuzetan slučaj, da se ustašama posrećilo, uspeli su da zgrabe kapetana Dragana i da je to to. I ja im tu možda ne bi mnogo ni zamerio, razumete, ja ne znam, verovatno su mene doživljavali kao neprijatelja broj jedan tokom rata i razumem ako im se pružila šansa da na prljav način da zadaju neki prljav udarac, pa to su odradili, razumem, ne opravdavam prljave igre, ali okej. Okay. Međutim, kad sam otišao u Hrvatsku, video sam da tamo ima mnogo Srba koji su isto tako osuđeni bez jednog jedinog proverljivog dokaza na neke bajke, na neke priče. Ja sam onda rešio, ako ikada izađem, jer nisam verovao da ću živ izaći dan, da ponovo pokrenem fondaciju i da ovog puta umjesto briga o ranjenicima, članovima njihovih porodica i porodicama poginulih boraca, da se fondacija bavi pomoći nevino osuđenim Srbima, lažno optuženim Srbima, srpskim herojima koji su tamo zato što su branili svoj narod, zato što su štitili interese Srbije. I kad sam izašao iz zatvora, opet sam, prve pare do kojih sam se domogao, kupio sam gomilu računara i postavio računarski centar, računajući da nastavim da radim onako kako ja to znam. I na moje zaprepašćenje, nakon mjesec dana, ja sam shvatio da niko živ ne dolazi u taj računarski centar. I naravno, niko živ ne dolazi jer svi danas imaju računar u svom telefonu. To je tih jedna i po decenija koju sam proveo u zarobljeništvu, da jednostavno nisam shvatio da su računari otišli mnogo dalje nego kako sam ih ja zapamtio. A ja sam hteo da ih koristim na isti način kao pre 15 godina. I u međuvremenu dok sam ja bio u zarobljeništvu, razvijanje golf simulator. I to je 21. vek. To je jedan vojni program bio koji je služio za praćenje satelita oko zemljine kugle. I neki momci seli i rekli, čekaj, ako može da prati satelit oko zemljine kugle, sigurno može da prati let golf loptice. I seli su i napisali ovaj predivan program, neverovatan program koji toliko realno omogućuje gotovo pravu igru golfa u klimatizovanom, zatvorenom, malom prostoru gde ne morate da šišate travu, gde ne morate, i ne samo to, nego daje vam šansu da igrate
na najpoznatijim terenima sveta, virtualno naravno, na velikom platnu, gde imate svaki zamah i svaki let loptice, instantno dobijate povratno, u realnom vremenu dobijate kompletnu balističku informaciju o balističkom letu te loptice i tom zamahu. Tako da se u simulatoru golf uči daleko, daleko brže nego što se uči na terenu. Tako da ja sam rešio da umjesto tih računara koje smo mi imali nekad postavim golf simulatore. I to isto tako privlači uspešne ljude, mlade, inteligentne, pametne ljude. A glup čovjek ne može da igra golf, verujte. Nećete nikada naći golfera koji je propalica, koji je propao čovjek, koji je, ne. To je igra uspešnih ljudi. I to je jedini sport gde svako sa svakim može da igra. Vidite, nakon nekih desetak časova kada steknete to elementarno znanje o golfu i naučite taj elementarni zamah, a taj zamah vam je kao pirueta u baletu. On se usavršava čitavog života. Ne postoji perfektna pirueta i ne postoji perfektan golf zamah. Razumete, on se stalno može usavršavati i nakon desetak časova svako dobije hendikep, svoj hendikep. Tako da, na primjer, ako bi ti počeo sada da učiš da igraš golf, nakon 10 časova dobio bi neki hendikep 40 ili 50. Šta to znači? Prvak sveta ima hendikep plus 8, a tvoj hendikep bi bio minus, kažemo, 50, matematike radi. To znači da ti i prvak sveta možete da igrate fair partiju koja je interesantna i tebi i njemu. Vidiš da ja igram tenisa Đokovićem, nema nikakvog smisla. Bez obzira koliko ja njemu fore dao. Razumete? Niti je njemu to interesantno, niti bi meni bilo interesantno da trčim po loptice tamo. Ali ovde, šta znači? Da kada igramo jednu partiju, kada ti igraš sa prvakom sveta, ti imaš pravo da izvedeš 58 zamaha više nego on da bi imali jednak rezultat. Tako, ako ti završiš sa 57, ti si pobedio prvaka sveta. A prvaku sveta je interesantno da pobedi nekog sa tako velikim hendikepom. Razumeš? Tako da, zato se zove diplomatski sport. I jedna od najvećih zamerki diplomatije Srbima, i oni jednom godišnje rade tu anketu šta bi hteli da, o uslovima rada u Srbiji, jeste nedostatak uslova za igru golf. Tako da ovi golf simulatori će sigurno dati malo bolje uslove za igru golfa. I golf nije samo sport, to je jedan način života. Tu se uči, i na primjer, to je jedini sport gde ste vi sami sebi sudija. To se uči poštenju. To se uči, imate taj kodeks odevanja, imate taj kodeks ponašanja, što je izuzetno strog. I imate pravilnik koji mora da se poštuje. Tako da, mnogi ljudi misle da sam ja donao moje vojno obrazovanje iz Australije i preneo to na Kninđe i na Alfe. Jesam, ali ima tu puno golfa. Razumete, o kojima nismo pričali, nismo. Ne znam da li znate, ali ja sam donao igru golfa u Srbiju, sagradio sam prvi golf teren kod Zrenjanina tamo u Žablju, sad je izgrađen jedan na Adi, a ja nadam da ćemo mi uskoro da imamo i jedan internacionalni standard golf teren sa 18 rupa, jer stvarno je sramota da mi spadamo u 5 najzaostalijih zemalja na planeti, što se tiče igre golfa. A mi smo nekakvi, ma ne nekakvi, mi smo stvarno sportski giganti. Pogledajte tenis, vaterpolo, košarku, streljaštvo, pogledajte borilačke veštine. Mala jedna zemlja kao što je Srbija, mi smo stvarno sportski giganti. I sramota je da u jednom najelitnijem sportu, u najrasprostranjenijem sportu, mi budemo na samom začelju kugle zemalje. Znači, tako da je to moja misija sada, da pored fonda, i naravno fond
Nama je Dama računarski centar bio jako važan, jer tu smo vrbovali aktiviste, inteligentne studente, školovane ljude. I sada, kroz Gol simulator, mi isto tako vrbujemo te aktiviste i volontere koji rade sa nama i pomažu u pomaganju i oslobađanju tih Srba koji nevini trunu po zatvoru. Kao što vidiš, sa mnom živi i Vuk Has. Ovo je bio Vuk, znači to da. Nije bio rizik što smo sedeli. Pa samo ako se praviš da nisi crvenkapa, razumiješ? Ako mu objasniš da nisi crvenkapa, on te neće dirati. Ali ovaj, sad za crvenkapu ne mogu da garantujem. Najnormalnije, vidim, sa mačkama je najbolji drug. On je odgajio te mačke, ali bukvalno ih je odgajio. Mm-hmm. Kad su se okotili, majka ih samo podoji i ostavi njemu. I on vodi računa o njemu, stalno je pored njih, sa sunce ih sklanja, uhvati ih za glavu, odnese ih u hlad, kupa ih, štiti ih i nevjerovatno je nežan. A mužijak je, znači, mislim, to je jako interesantno, nikada nije povredio ni jedno mače. Uh-huh. Jako je dobro čudo. Da. E, sad ćemo po onom našem scenariju, sad znamo šta radi Kep. Sa 9 godina, sad dolazimo do tvog prvog manje poznatog identiteta, da si ti u stvari i Dragan Vasiljković, ali i Daniel Sneden. Da. Sa 9 godina, sa majkom, starijom sestrom i bratom, odlaziš u Australiju, emigrantska priča, sirotinja bila u Beogradu, ne samo u tvojoj porodici, nego šire. Tamo u Australiji boriš se za svoje neko mesto u društvu, svoj identitet i dolazimo do tog momenta kad ti odlučuješ da postaneš Daniel Sneden. Ja znam tu priču i zanimljivo. Baš, nije tako. Nemoj. Kako se ide? Kad sam rečio da obučem australijsku uniformu, dobro. Tamo su dužni da vas uvek zovu po prezimenu. Aha. I 90% Australijanaca ne ume da izgovori Vasiljković, ono ljika. I zamolili. A i Dragan teško. A i Dragan, da. Tako da su me zamolili. Kaže, stvarno je nezgodno, stvarno mora da vas obraćamo sa prezimenom i dajte neko ime. Kaže, koje ime? Ja onako totalno, kaže, pa hoćete, na primjer, možete, Vitlam, na primjer. A Vitlam je bio predsjednik tada. Aha. A ja sam opozicionar u duši, znači, a opozicionar je bio Sneden. I ja kažem, ma neću Vitlam, dajte Sneden. A Danija su te već zvali? Danija su me već zvali, da. Pošto nisu Dragan D, ima D, može Danija. Da, da. I tako je to bilo, nema tu nikakav veliki. I ja sam, kad sam uzeo njihovo državljanstvo i obukao njihovu uniformu, postao Daniel Sneden, kako bi lakše omogućio Australcima da izgovore moje ime. To je to, nikakve tu nema, niti je to neko tajno ime, niti je to neko lažno ime. Ne, to je moje ime koje sam zvanično dodao svom imenu, tako da nisam ja se odrekao mog imena, ono i dalje postoji, samo sam dodao još jedno ime. Mm-hmm. A dobro, koliko ja znam, ipak sam bio nekakav biograf, da. Ovde, duga kosa, hipi. Pa to je sa 16 godina. Ima ona slika sa tvog prvog venčanja, sa Mendy, jel tako? Da, da. Tvoje prvo venčanje da imaš dužu kosu od Mendy. Da, da. Dužu kosu, ja sam bio rocker. Gitara, evo tu je gitara, naravno. Vidiš, ja sam napravio, ja imam više žena u svom životu. Dobro. I ponosim se, pa, i ponosim se svim njima. Uh-huh. Ja potpuno razumem. Vidite, vrlo je teško bilo za jednu normalnu ženu, uh-huh. a sve su moje žene normalne bile, da prati te 180 stepeni zaokrete u životu. Evo gledajte, Mendy upoznala jednog rokera koji je imao ambicije da bude rock zvezda, svirao gitaru, pevao, to je... I sa dugom kosom. I onda se ja pojavim kratko ošišan u australijskoj uniformi. I onda kaže, šta si uradio, čoveče? Za koga sam? Kažem, pa sad sam postao tata, mislim, hoću odgovornost, treba mi stabilna plata i tako dalje, kaže. Pa mi smo protestovali protiv takvih fašista kao što si ti sad, koji ubijaju decu po Vijetnamu tamo i tako da. Odjednom u njenim očima, ona se zaljubila u rokera, dobila nekoga koga je mrzela. Jel, hippie pokret je bio
Ja, to je, ta kosa je bio hitni pokret koji je bio protiv rata, protiv, razumeš, protiv rata u Vijetnamu, protiv uniforme, protiv oružja. Vodimo ljubavne rat, to je bila ta. Odjednom joj dolazi taj. dolazi joj čovjek u uniformi kući, to je puklo. Sad zamisli neku Ilonu, predivnu jednu ženu, ona je bila fotomodel jedna, izuzetno lepa žena. 1,90 m visoka, zoveš mi se prelepa. Da. I koji upozna nekog mladog oficira, razumeš, koji ima stabilnu platu, koja, daš, potencijalnog, daš, $350,000 kredit za kuću, možda, daš, ono, stabilnost, sve to. Da. I onda, ja krenem da pravim jahtu i neki 8 godina kasnije završim jahtu. I odjednom, okej, idemo sada na put oko sveta, se čergarimo, živimo u jahti, na kakva skidamo uniformu. Znaš što žena kaže, čekaj bre, ja htjela stabilno, neću sad bre s detetom na jahtu po svetu, ne treba mi ta avantura. To je stvarno bio jedan zaokret do 180 stepeni. Onda zamisli jednu Nemicu Zilke, isto jednu predivnu ženu koju... Nju poznaš u Tanzani. U Tanzani, u Africi. Da, otkud u Tanzani? Dobro, čekaj, završi moj deo priče, pusti, prekidaš, bravo. Ne, tamo. Dobro. I upoznam tu Zilke i Zilke... Znate šta, ja imam puno... Nisam rasista, stvarno nisam, ali nemam osjećaj prema crnoj ženi. Ja crnu ženu ne doživljavam... Nemam nikakvih seksualnih poriva prema crnim ženama. Živao sam tamo, radio, mogu biti, ja sam prijatelj s njima, ja ih poštujem i cenim i sve to, ali nemam, nije moj kap of tea, nemam interesovanja to. I onda upoznam jednu plavu Nemicu u Africi. I tu se mi nešto spojimo, ona ostala u drugom stanju, ona upoznala nekog vlasnika jahte, gde je žurka svake subote na jahti, Zanzibar, šta znam, Mombasa, Indijski okean. To je već treći. Ne, to je, ali ono upozna takvog čoveka, u njega se zaljubi. Ja odjednom, vratimo se mi za Evropu, ona se porodi, i ja onda kažem, ej, sad ću da prodam jahtu bratu Hrvatu, i vinem se u nebo, idem u Ameriku, završavam pilotsku dozvolu, kreće opet 180 stepeni, sa mora na nebo gore, razumeš? I sad zamisli neku Brankicu koju ja upoznam kad dođem, napravim taj prelet preko Atlantika, dođem s mojim avionom. Ja sam tada bio jedini čovjek na prostoru bivše Jugoslavije koji imao privatni avion. I sad Brankica, zamisli Brankicu, došao neki gastarbajter sa svoj avion u Beogradu, ne razumeš, i baš njoj došao. I sve to lepo, počinjem da zarađujem nekih 1500 maraka na sat sa nula troškova, niko nije teo ništa da mi naplati. Svi teli da imaju prijatelje koji ima avion i niko ništa neće da mi naplati. Direktor aerodroma neće da mi naplati ležarinu tamo, parking, neće da mi naplati servis i neće mi naplati gorivo. Kao daj, kaj, pa ja prospem više goriva kad punim ove avione nego što taj tvoj mali prdavac potroši, razumeš, mislim, to mu je bilo opravdanje, znaš, kao, da mi opro save zašto mi daje besplatno. Tako da sam imao neverovatnu zaradu, razumeš. Naletao za UTL. Da, UTL, jugoslovenska televizija. Da, nosio vesti iz grada, ono, za Skoplje, za Sarajevo. Su plaćali ono? Kako da ne, pa svi su plaćali. A pored toga imam prazno sedište da mogu da povezam nekog, znaš i tako dalje. Tako da smo zarađivali ozbiljne pare. Besplatne pilote kojima su trebali sati naleta za više kategorije i tako dalje. Tako da nisimo troškove uopšte. A zarađivo 1500 maraka na sat, 3 godine. Zamisli kako. Dakle, to je 90-te, ali tako? 90-te. To je 89-a. 89-a, 90-a, da. 90-a. Ja sam u aprilu došao 90-te, preletao Atlantik. Zamisli neku Bijanu koja je upoznao kapetana Dragana u ono vreme. Znaš, Miloš Obilić čoveč. Jebote, mogu da znam, i odjednom, a više nije Miloš Obilić, sad je Kosovka devojka. I krenem da radim, bavim se humanitarnim radom.
Pa zamisli neku Maju koja je upozna sada tog humanitarca, možda najveća humanitarna organizacija u istoriji do tada bila, nije bilo ništa tako pre toga. I onda ja neki humanitarac, odjedno ratni zločinac, jebode, znaš, mislim, stvarno, ovaj, to su takvi 180 stepeni zaokreti, neverovatni, mislim, to su, tako da je vrlo teško bilo da to neka žena prati sve te zaokrete, ja potpuno razumem. Jedna ne, sigurno. Sigurno ne. Ne, pa da. Ovo, sad smo završili priču o ženama, nećemo više. Bravo. Ajmo, došli smo, pravite mi priču, došli smo u Tanzaniju. Da. Kako tamo postaješ savjetnik za bezbednost pri vrhu države? Pa što ne radiš policijske poslove? Ne, gledaj ovako, ja dok sam bio u armiji tamo još. U Australiji? Tanzanija je zemlja Commonwealtha. I onda tamo su dolazili na obuku. Razni ti niži oficiri koji su se obučavali. Ja sam bio neki instruktor tamo. I kad sam stigao u Tanzaniju, ti niži oficiri postali pukovnici. tako da sam imao prilično uticaja preko tih ljudi. I verujte, instruktor, bez obzira šta te učio, ja sam siguran da kad bi sreo svoju učiteljicu negde na ulici, da bi ti ona imala jako puno uticaja na tebi i dan danas. Ta struka je jako interesantna, stvarno ostavlja na studente utisak. Tako da sam dobio taj posao, ja sam obučavao policiju koja je u Tanzaniji u to vreme. I to je ugovor, radio sam godinu dana, mi je to malo dosadilo i nastavio sam. Dobro. Znači, prodam jahtu, odem u Ameriku, završim tamo te pilotske licence još dodatne koje su mi trebali. I ja rešim, čitao sam Lindberga kad sam bio mali. Jako mali, tek sam učio da čitao, ja mislim. I to je ostavilo veliki utisak na mene. Zamišljao sam kako li to izgleda da ti u malom avionu letiš preko Atlantika. Da ne vidiš nigde zemlju, nego sve je plavo oko tebe i da vidiš krivu zemljene kugle, da vidiš kako sunce izlazi. To je meni bilo toliko fascinantno da sam ja rešio da preletim Atlantik u jednom motornom avionu. E, to nije mali poduhvat. Mnogo je više ljudi letelo u svemiru nego što je letelo preko Atlantika u jednom motornom avionu. To je ono što je Mount Everest za alpiniste, to je prelet preko Atlantika u jednom motornom avionu za pilote. Do tada niko sa prostora bivše Jugoslavije nije preletao Atlantik u jednom motornom avionu. I ja sam to rešio da uradim. Spremio sam se 6 mjeseci za taj prelet u malom PA-32 avionu, to je mali avion, 7 sedišta. I specijalni rezervoari goriva i tako dalje, ugrađeni za taj prelet i tako. I to je bilo pre GPS sistema, GPS još nisu bili tako razvijeni kao u tom periodu, tako da je navigacija bila olovka, papir i kalkulator. I vremenska prognoza. To si imao za navigaciju. I ozbiljan posao. Ne bi to nikome savjetovao. Ne želim da neko se, kao što sam se ja povezao za Lindbergom, da se neko poveze za mene. Jer stvarno je opasno. Jedan motor preko Atlantika na toj distanci, šta god da se desi je katastrofa. No, možda nek pukne kajš. Zoveš kajš koji vrti sistem za hlađenje, pa je katastrofa. Tako da kad sam prešao onu tačku od koje više nema povratka, da nisam imao dovoljno goriva da se vratim, a ako promašim Island, ne mogu da stignem do panika me baš hvatila. Baš sam onda tek shvatio koliko je to opasno i koliko je glupo za ničije zdravlje. Razumeš, mislim, ono, zašto? Mogu sam lepo to da stavim, da ga raspakujem, da ga stavim na kontejner, da ga prenesem, nego da ja letim to. I stvarno sam bio ljut na sebe što sam to uradio. I ali, onda sam sletao, sletao sam u Rijeku, tamo me lepo sačekali. Iz Reykjavika u Rijeku? Iz Reykjavika do Hamburga. U Hamburga, tamo sam sa Zelke, tadašnje su, majke moga trećeg sina. I u Hamburgu
nisam teo tamo da radim, mrzalo me da učim novi jezik sa Nemcima i onda sam rešio, dogodno pred dogovor je bio da ja odem za Beograd, da sačekamo, i mali je treba da ima još neke medicinske zahvate, on se rodio sa nekim defektom u crevima, srećno sve se lepo završilo, završeno je to i nema nikakvih posledica, ali molili smo da čekamo dok još poraste i za to vreme teo sam nešto da radim, mislim. I onda došao sam u Beograd, osnovao jednu malu čarter kompaniju i krenuo da letim. I čekali da Daniel poraste i plan je bio da se vratimo za Tanzaniju i da tamo nastavim da letim i da ponovo počnem da gradim jahtu. Jer za to mi je baš onako nedostajalo. Tu me zahvatio rat i ostatak priče je istorija. Te 91. godine dolaziš u svoju Jugoslaviju. Jugoslovenski si raspoložen, vozio si za taj Jutel. A u stvari, da li je prelomni trenutak kad sa Dejanom Lučićem i ekipom oko SPO odlaziš u Knin? Pa to... naravno da sam bio Jugosloven. Ja sam rođen u Jugoslaviji. I shvatite, to je bila moja zemlja. Ja nisam znao za drugu zemlju. Ja nisam znao ni ko je, kako izgleda srpska zastava. Niko mi nikad to nije rekao. Mislim, nikad me niko nije... Ja sam mislio crveno-belo-plava sa zvezdom naša zastava. Ne, nisam znao za drugu. Nigde nisam ja to gledao. Niko nije mahao s tim zastavom, sa srpskim zastavima oko mene. Ja sam imao komšiju Abdulu na Vračaru, kao mali. Ja nisam znao da je on musliman. Nikad mi niko nije rekao da je on musliman. Nisam znao da je Abdula muslimansko ime. Mislim, to sam sve kasnije saznao. Ja sam bio Jugosloven. Ja sam volao tu državu. Isto kao što sam volao Australiju. Znači, sam isto bio državljan. Podjednako, ništa više, ništa manje nego što danas volim Srbiju. To je sad moja zemlja. To je Jugoslavija bila moja zemlja. Jadransko more je bilo moje more. Ja sam prvi put poljubio devojčicu kad sam došao na neki odmor sa 14 godina u Bakru. Pored rijeke. Razumeš? Hrvaticu. Mislim, ja imam kuma u Australiji koji je Hrvat. Na mom prvom venčanju. Njega volim više nego sve Srbe ovog sveta, ali moja vera kaže, Bog pa kum. Razumete? Ja ne mogu da mrzim neko što je Hrvat. I dan danas, posle svega što sam prošao, ne mogu da mrzim neko što je Hrvat. Mogu da ga mrzim ako je ustaša. Znaš, mogu da ga mrzim ako je pedofil. Ali ne mogu da ga mrzim ako je Hrvat. Imam prijatelje i dan danas, drage prijatelje Hrvate. Verujte. Mislim da ja nisam nikakav ekstrem, ja nisam uopšte iz neke ekstremne priče, pogotovo ne te nacionalno ekstremne priče, razumete koje, mislim, to je meni, ja sam bio malo kosmopolitski raspoložen, mislim, prošao sam svet, ja sam pilot po profesiji, obišao sam neki 90 zemalja ove planete, imam prijatelja na svakom kontinentu i ja imam adresu, na svakom kontinentu. Imam adresu da mogu nenajavljen da zakucam u 3 sata ujutru i da budu srećni što su videli, što sam ih probudio. Znate, to su, kako ja ne mogu da, ja volim Srbiju, volim Srbe, normalno. Oni su mali, ne mogu da mrzim nekog, ne mogu, ja, crnce. Ja i volim crnce, ne mogu da, šta znam, ne bi spavao sa crnom ženom, ja bi... To nekako nije, ne ide mi, to moj nije, ali ja mogu da budem prijatelj s njima, mogu da im pomognem, mogu da se družim s njima, mogu da igram šah, golf, šta god treba, razumete. Tako da, da, i nisam jugonostalgičan, ne želim ponovno Jugoslaviju, znači, ta Jugoslavija je nanela toliko zla da nam stvarno više ne treba. Ali ja sam bio Jugosloven, ja sam ne stidim toga, nije, i ne mislim da je to ništa bilo pogrešno. Mi smo bili, ja mislim da su Srbi pogotovo bili iskreno verni toj Jugoslaviji. Nisu bili podmukli, nisu se stvarno verovali u to.
Bar mi u Beogradu. Beograd je kosmopolitski grad. Koga je bilo briga da li si... Kao što danas nije niko briga u Beogradu da li si Vojvođanin ili si Kruševljanin ili si, šta znam, Kosovar, ako si Srbin, si Srbin. Razumete, tako smo mi bili i Sloveni. Mene kad su pitali kojim jezikom govoriš napolje, van zemlje, ja sam rekao jugoslovenskim. Mislim, toliko, sad shvatam da to bilo pogrešno, ali ja sam stvarno osjećao da govorim jugoslovenskim jezikom, razumeš? Da. Tako da, kako je sve to počelo? Ja nikad nisam čuo reč Krajina. Gde da čujem? U ranom onom edukativnom sistemu našem, ono prvi, drugi razred, niko nam nije pričao o Krajini. I ja sam bio u Americi u nabavci nekih aviona. Bila je jedna turistička organizacija ovde, VV World se zvala. I vlasnik te organizacije me poslao u Ameriku da kupim neke avione. I trebao sam donesem te avione ovde i trebali da napravimo prvu neku malo veću onako čarter kompaniju za te regionalne letove ovde. Ja dok sam kupovao te avione, dok smo pregovarali, dobijem poruku od Dejana Lučića, s kojim sam se sprijateljio. On je bio tada u predsednik gradskog odbora SPO. Mene stranačka politika nikad nije dodirivala, nisam bio aktivan u tome, niti... Međutim, pošto sam se zbližio sa Dejanom Lučićem, on mi bio interesantan, pročitao sam knjigu ono, Tajne albanske mafije i tako dalje, i sprijateljio sam se s njima i onda sam tamo dolazio u njegove kancelarije, sve po ovo tamo da je bio. Uzao sam tu njihovu člansku kartu, onako, čisto, ali nikad nisam učestvao ni jednom sastanku, nikakvu zaduženju, čisto onako podrška mom drugu. Zove što je više bilo nego SPO, nisam imao veze sa SPO. I dobijem ja od njega jednu poruku koja kaže Daniel, jer tad su me svi zvali Daniel još uvek. Ako možeš, ako si zainteresovan, trebali bi da pomognemo ovim našima u Ukrajini. Ja sada poruku koju sam dobio, neku šifrovanu poruku, ali to je značilo to, to je bilo u vreme pre digitalizacije. Tako da u vreme analogne tehnologije, gde svako mogao da sluša telefonske razgovore koje hteo, razumeš, mislim. Ja sada čitam ono i ono u Krajini, ja sam mislio da je napravio slučajno grešku i da nije spojio sve i da misli Ukrajini. Ukrajini, Ukrajini, razumeš? Šta ćemo Ukrajinu, majko moja? Ja sad u onom malom primitivnom mozgu mislim da možda moramo da idemo da iščupamo nekog našeg iz nekog problema. Tamo smo im aviona. Tako sam ja mislim, zašto bi me zvao drugačije, znači, logično, zašto bi on, i sad ja odmah kupim novine sve i gledam da vidim gde se pominje Ukrajina, ne pominje se nigde. To je pre interneta, pre tih računara, ja pravo u biblioteku, smuvam jednu Ukrajinku, znaš, da imam prevodioca. I traže tamo ukrajinske novine neke, u Dallasu, znaš, velika biblioteka, znaš, ozbiljna biblioteka. Sve što mogu da nađemo u Ukrajini, skupljam tamo, gledaju me oni ljudi. Ja kažem, ja radim neki doktorski rad na Ukrajinu, mislim, nema pojma, nema veze s Ukrajinom, čovjek. I ja, Boga mi, jedno tri dana sa tom Ukrajinkom čitam sve živo u Ukrajini. I ne smijem da zovem sada, bojim, ne znam, da ne bi otkrio nešto, da ne bi, znaš, kompromitovao akciju, razumeš, mislim, šta da radim, kako da mu, da ga pijem, šta je, on kaže, neću ništa, vraćam se ja nazad, pa ću to vidim. Sad će kao mene na aerodru, zdravo, kjep, uzim one kofere, idemo, kaže, šta se to dešava u Ukrajini? Kaže, otkud ja znam, gledamo neku belo. Kažem, kako bre, ne znam, pa ja sam zbog toga došao ovde. Si me zvao? Pa kada sam, šta pričaš ovdje?
Pa evo ti je, pa trebamo u ovim, u krajini, pa u krajini, pa krajini kreteruje na tim reći. Kako je krajini, šta je kraj? Pa gde je to? Pa Knin, čoveče, Bregalnička bitka, malo, e. A za Knin sam čuo da ima neki problem. A bilo je problema u Kninu, ali nije se pominjala krajina u to vreme, niko nije pominjao krajinu. Znaš, nego bi bilo je pobune barikade u Kninu i tako dalje. A to zna, a oni Srbi u Kninu, aha, razumem. I ja nisam znao da ima tamo Srba, jer sam čuo o tome tek kad su počeli ove problemi. I to je bio negde decembar mesec 90. godine i sada u automobilu doktor Prica, Aleksandar Pavić, Lučić i ja u automobilu. Ja sad imam tri istoričara koji sve vreme puta zima, sneg, poledica, polako, idemo 5, 6, 7 sati koliko smo putovali da dođemo do tamo. Ja imam čas istorije o krajini. Ja razumeš, tri istoričara me brifuju šta je krajina. I sad dolazimo do prvih barikada. Sada, Lučić je znao malo nešto o moje vojnoj biografiji. Ja to nisam reklamirao, niti mi je to. To je bio moj prošli život. Razumeš, nisam više, ja sam sada pilot koji. Znaš, ali pomenuo sam mu to negde. Mi smo se intenzivno družili. Ja, njegova tadašnja supruga, mi smo bili baš prijatelji, kućni prijatelji, ono, spavali jedan kod drugog, mislim baš, da smo malo bliži, bilo bi nepristojno, je. Razumeš, da. Ovaj, i sada dolazimo do prve barikade, i barikada je izgledala tako, dva oborena balvana, i odjednom izlaze neki starci. Tu negde 60-70 godina, znaš, prilike naših godina, onako, razumem. Da. Ali neobrijani, onako, ne brabaš brade, nego neobrije. Vide se da se nisu brijali nekoliko dana. Znaš, neuredni, drži pušku i prst na obaraču, a za mene je to, ja kad vidim čoveka da drži oružje s prstom na obaraču, ja, nije mi prije. Ja znam šta oružje može da uradi, za razliku od većine ljudi koji ne shvataju dok ne pukne šta može da uradi, razumeš? I pravo prema automobilu, kad su videli beogradske tablice, vikne, naši, istrči se još troje njih, jedan flaš u veliku ovaku, rakije, ajde da nazdravimo tamo, deki ovi, gucnuli malo, da li meni, ja to neću, nego, jel mogu da vidim tu pušku? I da mi ovaj tu pušku. Ja pogledam onu pušku, ovaj, i vidim da nije nikad očišćena, znaš, vidim, počela da rđa. Relativno nova papavka. Nova puška, ali vidi se da ne održavaju to uopšte, ono primeti. I ovaj, pogledam to i kažem, momci, pa ustaše samo treba da dođu ovde kod vas sa beogradskim tablicama i vi bi im svi predali oružje ovako, ali da? Jer se tako pravi barikada, pa nemojte tako, ljudi. I nemoj taj prst na obaraču da držiš prijatelju dok ne identifikuješ metu. Drži sa strane ovako, ja mu pokažem. Ba, nemoj oni muda. Zove, šta će oni da dođu? Mi, bre, ovde, znaš, ono. Na drugoj barikadi ista priča, čoveč. Na trećoj barikadi nas tri puške mu uzmemo. Razumeš, bukvalno samo daj mi pušku. I oni daj. Znaš, mislim, totalno neobučeno. Vidiš da ne su to i to sve stari ljudi. I kad smo došli do Martića, Deki izvadio iz, Dejan Lučić izvadio iz gepeka to što je mi je doneo nova cigarete, šta im je već dao. I dok smo sedeli tamo, upozna mene Deki sa Martićem i kaže, Mile, imam jedan predlog. Nismo se konsultovali oko toga, nije ništa. Kaže, ovo je kapetan Dragan. On je australijski vojnik, on je došao ovde. Mislim bi on mogao vama da pomogne malo oko obuke. Kad smo se vozili ovde, primetili smo neke nepravilnosti kod ovih barikada. Pa možda nije loše da čuješ neke njegove predloge. Ja uzem, nacrtam, pokažem lako zarade barikade. Imaš prethodnicu barikade, imaš posle barikade.
Ovo, procedure treba da se ustanove, ne rade se barikade tako što oboriš balon. Verujte, svaka dva dobro obučena specijalca će razbiti svaku barikadu, nije to, ne radi se to tako. I on kaže, jao, kako bi vi nama trebali ovde. Kaže, verujte, evo, sinoć je neki nečak ubio svoju tetku slučajno, pa je ovaj, eksplodirala mu bomba, odnela mu ruku, znaš, počne i priča mi to, se kaže, da, to je sve neobučenost. Vi pre nego što delite oružje, morate da obučite te ljude, da ih naučite kako se sluša komanda. Jer jednog dana to oružje može protiv vas. Napiju se, nešto im kažete, pogrešnu reč ili oni pogrešno protumaču, ima da okrenu to oružje protiv vas. Slažemo se i kaže, javit ćemo vi to ako nešto treba. Kažem, ja nemam puno vremena, ali možete došto možda u Beogradu nešto da napravim. Ba, vidjet ćemo. Mojim odlaskom tamo spašavam živote. I da ti kažem nešto. Ne bi ti mogao da sediš mirno tu gde sediš sada, kada bi znao da možeš da ustaneš, da trčeš preko ulice i da spašaš neki život. Se slažeš? E pa ja sam znao da bi mojim dolaskom tamo spasio neke živote. I to je bio moj motiv. Znaš, nije to ništa nobelno, nisam ja neki super, ne znam, ali znao sam da ću da spasim neće život, pa to je za mene, taj život je vredniji nego bilo kakve pare, bilo kakvo letenje, bilo kakve, znaš, mislim, da idem tamo da tu, da im pomognem, da ih malo pokažem, to pa ću da se vrati. I sad, znaš, mislim, ja shvatam da ja ulazim sada u neku... u neka dešavanja gde ne bi trebao samo da srljam tako. Ja kontaktiram australijsku službu. I kažem, slušajte, ja sam rešio da odem dole. Rešio sam da odem dole da pomognem Srbima, ali Srbi su stvarno dole u jednoj nezgodnoj situaciji. Tamo je došlo do povampirenja nacizma, fašizma, povampirenja ustaša. Oni su već formirali zbor narodne garde, naoružali se. Srbi su neobučeni, pomleće ih tamo. Ja smatram da je to moja dužnost, ja jesam državljanin Australije, ali sam isto tako i državljanin Jugoslavije. I mislim da je moja dužnost isto kao što je da branimo Australiju, ako bi neko hteo da nasilno ocepi Novi Južni Wales od Australije, da se pojave tamo neki nacisti, da bi bila moja dužnost da branim i da ostavim sve ovo i da dođem da branim Australiju, tako mi je dužnost da siđem dole. I on kaže, ok, mi nemamo ništa protiv, volili bi da ostanemo u kontaktu, ja dam mog brata za kontakt, jer to je bilo pre interneta, pre nešto, morali su da, ako vam nešto zatreba, ako vas nešto zanima, da ne nagađate šta radi Australijanac tamo, nego da znate, iz prve ruke. I isto tako, pošto nisam imao tu neke velike kontakte na nekom visokom nivou, znao sam Nikolu Šajinovića. Nikola Šajinović je bio ministar za energetiku, a on je jedan od ideologa koji je napravio aerodrom u Boru i pokušao je da me vrbuje da tu našu čarter kompaniju koju smo hteli da pravimo, da je prebacimo u Boru, da se doživi malo taj aerodrom, i to mu je bio cilj. Mislim, ništa, to je bilo ta veza. I tu smo se sprijateljili, ja rešim da odem kod njega i odem kod njega na konsultaciju da vidim i ispričam mu to sve i kažem, ja sam rešio da odem dole. Kaže, Kep, Daniel, nisu me zvali još Kep, to je kasnije našao. Daniel, znaš šta, ja ću tebe da upoznam sa nekim čovekom koji je sam Radman Bogdanović, on je bio ministar unutrašnjih poslova tada, a SDB je bio pod ministarstvom unutrašnjih poslova. Kažu, bolje njemu te reci, dobro je da ovi naši znaju. Pa vidi se njima. Ja kažem, ne želim da odem tamo da, ja ne znam šta radite, ja ne znam da li se nešto radi, ne znam, ja sam mislio da ipak tu naše službe su tamo nešto, znaš, da su uključene i tako dalje. Nisam shvatio da tamo se ništa ne radi pre čovječu. I ja, Radmila Bogdanović, Radmila Bogdanović spoji sa Jovicom, Jovica me spoji sa Frankom. Oni me pozovu u hotel Metropol. A da, ne, svratio malo na Nikolu. Dok sam razgovarao sa Nikolom Šajinovićem, to se dešavalo u hotelu London, u restoran hotelu London.
Ja sad dođem ranije od Nikole i pitam onaj konobar, što popijete nešto? Ja kažem, ako mogu jedan čaj s mlekom. A ovaj me gleda ovako kao, jel me zajebavaš? Strašno. No ne, čaj s mlekom. Okay. I ode i donese mi kamilicu i sipa mleko u nju. I kada u kamilicu sipaš mleko, to se sve razgleda. Ja sad nisam joj više dao. I dođe Šajinović u to vreme, ja to spustim. I ovaj, i gleda onaj konobar u mene, ja ne mogu onda da pijem. Sad nemam vremena za konobara više i pričam sa Šajom. I završimo taj sastanak i Šaja ustane i ode. I ja zovem ovoga da platim. I on pogleda i kaže, ipak me zajebavaš. Čuj, čaj s mlekom. Čaj s mlekom, zamisli. Oni u kamilicu sipali mleko, je strašno. Ovaj, to je baš bilo onako, nikad više nisam naučio čaj s mlekom. Strašno, mislim, to je toliko duhovito, toliko. A da vidite tu facu konobara koji mi donosi, kao, kako je ovo budala, naručuje ovo. I ona stoji i gleda da li ću da pijava. Ja ne obraćam pažnje, zanima me više. I ona na kraju dođe, kaže, ipak me zajebao. Provalio. Ma nevjerovatno. Evo, Metropol. Metropol. Dovedu oni meni, ja sam znao kad me to fiče, Franky. Kao, idemo malo se družimo, sednemo, popričamo, kaže, interesuje nas kako ti misliš tamo da radiš, tamo. Ja iznesem, napravim ja elaborat kako se to radi, donesemo mi tamo i ja shvatim da oni mene snimaju. Shvatio sam, čim sam ušao unutra, ja hteo da sednem na... Ne, sedni ovdje. Ovdje ti bolje. Ovdje bolje. Ti, da, znaš. I ja shvatim o čemu je stvar. Onda Fića napusti sobu, dolazi unutra i ja vidim, gledam krajičkom oko da on kaže Franku, znaš, sve je u redu, znaš, sve je spremno. I ništa ja sad pravim, ništa odgovorim ja njihova pitanja tu. I stvarno, mislim, stvarno cijela ona procedura da vide ko sam, šta sam. I znali su oni dosta, mislim, još ja kad sam došao s jahtom, već, znaš, dolazi neko sa jahtom, privatnom jahtom, neki Beograđanin, daj da vidimo ko je, da nije iz emigracije neki, razumeš, ono, ovo, pa onda avion, razumeš, pa bilo je tu dosta provera, ali sad su teli, ovo je prvi put da su zvanično direktno sa mnom razgovarali, da vide da sam normalan, da sam, znaš. I ovaj, i bio je ručak, ovaj, donijeli neku klopu tamo gore i ja sednem za klavir, bio klavir tamo u tom, i otvorim turski marš. I ja primetim krajsku, oni me gledaju, a kazinu, koji je ovaj? Čekajte, momce, zar vaši specijalci ne znaju sviraju klavir? Ne znam se, ne znam. A Fića, onako, krajnje ozbiljno. Pa nije, evo, naš komandant, svira bas gitaru. oni su stvarno mislili, znaš, da svi specijalci sviraju klavir. Mislim, ne, pa nisu imali iskustva, pa nisu imali potrebe, nisu radili. Da. Znaš, to je toliko. Ja sam iznao kataloge neke, pokazujem neku opremu, pokazujem GPS sisteme, pokazujem, znaš, termovizorsku opremu, pokazujem sve to. Oni su to gledali u čudu. Nije, pa nisu imali dodira sa tim stvarima. Znaš, kad, ovaj, izvini, kasnije UNPROFOR nema GPS, pa nema ni UNPROFOR, pa normalno, da. Elen, i ja se tu s prijateljim, s Frankom, odmah. Franko Simatović. Je, Franko Simatović, s njime sam od prvog dana bio, ono, ko da se znamo 1000 godina. Prvo, čovjek voli letenje, voli da jedri, znaš, voli i gospodi, znaš, mislim, koja ima ponašanje, ima kodeks odevanja, kodeks ponašanja, ima sve ono što možda da očekuješ i rodoljub, mislim, neverovatan, znaš. Tako da smo svi našli tu odmah smo postali prijatelji. I onda je Franko kaže, molim te, nemoj da silaziš dole sada. Mi ne možemo da te zaustavimo ako budeš teo da ideš, ali nemoj da ideš još, možda ćemo svi morati dole, aj sad čekaj malo. Pa ćemo ti javiti, ništa, vratim se još. I Saša ponovo dođe. Jedan par puta dolazio, ali zadnji put kad je došao, umeđu vremenu, Klara Mandić. Ja kažem, zar mi ne možemo da nađemo, bre, malo internacionalne podrške za ovo? Vidim, bre, ovi imaju Nemce, imaju Francuze, imaju... Možemo mi da nađemo neku podršku tu?
Kaže, pa trebali bi, ja mislim da bi, ja imao šanse Izrael, bre, oni Jevreji, prošli su pakao u Drugom svjetskom ratu, znaju šta je Ustaša. Valjda bi oni bili spremni, kaže. Mogu da te spojim sa Davidom Kimheom. Ko je David Kimhe? On je bio načelnik Mosada za istočnu Evropu. I trenutno je bio ministar bez portfelja. Već je bio ozbiljnih godina. Kažem, važi, ako je to, ja sednem u moj avion, pravo za Tel Aviv, sletim tamo, sačeka me David i još neki 5-6 momaka, onako. Odvedu me u hotel, smeste me tamo, restoran, druženje, ja hoću da pričam, bre, nije mi do klope, razumijem. Sednemo se, ja mi njima ispričam šta sam video dole, malo je nešto o Ustašama, kažem, meni znam ja dovoljno o Ustašama, znam o Drugom svjetskom ratu, meni je cela porodica pobijena, pola porodice je tamo u Jasenovcu mu stradalo. Kaže, sve ja to znam. Međutim, imamo probleme. Kakve probleme? Kaže, prvo Jugoslavija nema diplomatske odnose sa Izraelom. Ti odnose su raskinuti kad je bio rat sa Egiptom. Mi smo umeđu vremenu uspostavili diplomatske odnose sa Egiptom, a sa Jugoslavijom još nismo. Mislim, ja gledam, ja ne znam to, čoveče. Nisam uopšte iz tog sveta, iz tog filma, nisam to pratio. Kaže, i ne samo to, nego mi imamo sve informacije o obuci Palestinaca u Bubanj Potoku. Ja ne znam ni gde je Bubanj Potok, ni šta je Bubanj Potok. Ja gledam onako začuđeno. Kaže, da vam kažem iskreno, ne vidim razloga da se Izrael meša u ovo. Više Jevreja žive u Hrvatskoj nego u Srbiji. I mislim da mora doći do raspada Jugoslavije. I bojim se da ćete vrlo teško dobiti bilo čiju podršku. Ja se vratim ko oprišan da prostiš, brate. Tako mi je bilo mučno. Taj let od Tel Aviva do Beograda mi je bio tako mučan. Kažem, a kada Jevreji nisu spremni da pomognu u borbi protiv Ustaša, jer to su bile Ustaše, isto kao što je bio Azov na početku. Tako su bile Ustaše na početku u Hrvatskoj. Tu nema dileme. Ja onako pao, onda se javio gnev u meni. Znaš, i onda sam rešio da ja odem dole. I zovnem Franka i kažem, Franko, ja idem dole sa vam ili bez vas. Tako sam ja završio dole. Tamo smo dobili smo onu, kako se zove, dobio sam u Golubiću neki omladinski centar. To je bilo zapušteno, to smo... 4. april 1994. Ja silazim dole. Da. Poveo sam sa sobom. Da, i Fića je išao dole poslom i kaže, da, ja ću vas povežem. Da, tako da nismo išli s našim transportom sa Fićom. I doveo sam jednog Irca koji je trebao sa mnom da ide, jednog pilota, kolegu, koji je pripadnik britanskih crvenih beretki. Bivši pripadnik britanskih padobranac. I teo sam da imam nekog iskusnog i Franko mi je sugerisao, kao, slušaj, ako ideš dole, imaj nekog svog da ti čuva leđa. Ima tamo, i oni su bušni, ko zna koga ima tamo, da ima neko samo koji će tebe leđa da čuva. I taj Irac, Mark, Martin, stvari moje pravo ime, ja povedem njega, jedan izuzetno inteligentan momak. Ja mislim da je on učio srpski za nedelju dana, da može da komunicira sa, neverovatno. Mi smo ga zvali Marko, to mu je bilo, Irac Marko. I njegov zadatak bio mene da čuva leđu, to mu je jedin zadatak bio. Ja sam ga zamolio, kaže, na ovo da završimo 3 nedelje, da odradimo jedan kurs sa njima, pa će onda oni sami da nastave, mi se vraćamo i letimo za Afriku, tamo da postavljamo temelje za novu bazu, idemo tamo da radimo neke lepe stvari, avio charter, gradimo jahtu i živimo lepo, penzija, ne znam. Dok prihvatio on to i ostane sa mnom kao dobrovoljno. Nije dobio novac, nismo ga iznajmili, ništa nije tražio, čisto meni da pomogne. I mi krenemo da radimo i tu dođe do preporoda. E, šta sam uradio? Odmah sam otišao u Kninjanku, naručili smo nove uniforme. Kao, je, zar vam baš trebaju uniforme? Mislim, da, trebaju nam uniforme.
Nisu shvatali, oni ne shvataju one, znaš one džubretarske, one jedna čovjene uniforme koje su imali. Vojnik je želeo da iskine što pre. Mi smo pravili neke maskirne od nekog lošeg platna, ali bar smo se razlikovali, razumeš? I momci su to prihvatili s ponosom, znaš. Odjedno su zavoleli uniformu. I... Kninske ninđe. Da, to je jedan novinar. Ja, moj prijatelj novinar, ovaj, koji je radio za nemačku televiziju, kada je došao da snimi našu posle završenog kursa. Ja sam završio kurs, 67 najboljih prebacio sam na tvrđavu i rešio sam da ostanem još 3 nedelje. Da sa njima, i oni to su trebali da budu instruktori koji će da nastave dalje da rade i moja misija trebala biti završena. Imali smo jednu akciju, jednu manju, na neki vojnik, u Ljubovu smo imali jednu malu probnu akciju, samo da osete barut, da vide, ne znam, da testiramo ono što su naučili. To je bila uspešna jedna mala akcija, jednostavno, nije to bilo ništa kompleksno, napali smo jedan hrvatski garnizon, gde je bio smešten jedan vod Zbora narodne garde, uspešno, to im je dao malo hrabrosti, onako. I odradio sam još 3 nedelje sa ovim instruktorima na tvrđavi. Elen, nakon toga Martin i ja se vraćamo za Beograd. Bio je dogovor da pre nego što krenemo za Afriku dođemo, hteli su da nam, šta znam, da nam podele ordenje, da nam daju isprečajnu. I ovo je nastavilo da radi samo od sebe. 5 dana kasnije ja sam bio u Beogradu, to je bilo 26. juna. Ustaše ulete u Glinu, Srbi napuste Glinu, oni okupiraju policijsku stanicu, a policijska stanica je kod tvrđava, pravljena od betonskih zidina. I panika nastane, moral pao, Glina, a Glina ima jednu jako ružnu istoriju iz Drugog svjetskog rata, gde su napunili crkvu Srbima i zapalili je i tako dalje. I odjednom panika po Beogradu, krajišnici plaču, krenu da se iseljavaju ponovo. Taman su počeli da se vraćaju nazad, ono kad je počelo pakao. Ja zovem Martića, kaže, šta se dešava? Kaže, kapetana, uletela nam Glina, armija nas je izdala, ovamo, namo. A armija je tada igrala, znaš šta, armija, njena komanda je bila u Zagrebu. Znaš, to je bila 5. armijska oblast i njihova komanda je bila u Zagrebu. Znaš, tako da... Njihov zadatak je bio da razdvajaju Srbe od Hrvata, ovi uleteli unutra i šta će, neće da Srbi napustili. I ništa, ja kažem, pa dobro, jel znamo koliko ih je? Ne znamo. Ja zovem Franka, kažem, Franko, možda mi nađe samo informaciju koliko ih ima tamo da... Martić kaže, daj, molim te, kapetane, vrati se, sve ovo što smo radili propašće. Ako ne dođe sad nam trebaš više nego ikad. I ništa, tad sam imao jednog prijatelja u armiji i ono bezbedi vojni helikopter i prebaca me nazad za Knin. I ja dođem tamo, ej, apatija, neverovatna, prijatelj. To je tako bilo, tolika razlika u nedelju dana od mog odlaska. I ništa, ja kažem Martiću, daj, slušaj. Što mi je da daš dozvolu, pošto nemam informacije nikakve, dobio sam od Franka informaciju da ih ima negde oko 80 u policijskoj stanici. To je jedina informacija koju sam imao. Iz njihovih obaveštenih nekih izvora su to oni imali, to su mi prosledili, to je sve. I još mi Franko kaže, nemoj da se zezaš tamo, ne ulazi u nikakve, nemoj ti da ulaziš u nikakve oružane sukobe. Mislim, stvarno... Pazi se i tako dalje. Martin ti nije tu sada, razumeš? Nemoj da
I stvarno su, nisu hteli da ja učestvujem u tom sukobu. I ja kažem, ne, idem samo u izviđačku misiju tamo da vidim šta je, da vidim, pa onda da napravimo neki plan, da vidimo da moramo to da oslobodimo, ako to ne oslobodimo, ako im pustimo to, i Martić kaže, u redu, može, samo nemoj, molim te da nam pogine neko. Ako nam pogine neko nakon ovoga, ja mislim da će se sve raspasti. Vidjet ćemo, dobro, nema, idemo samo u izviđačku misiju. I ja kad sam došao tamo, vojska je stala oko policijske stanice. Ustaše su bile u policijskoj stanici. S ove strane je bilo nešto malo Srba ostalo, ali malo. Sve je bilo prazno gotovo. I priđe meni, dođe jedan mladi poručnik koji još nije završio akademiju, ali unapredili u poručnika, nisu imali oficira. I kaže, kapetan, ja već 7 dana pratim ove ustaše od jutra do mraka. Evo on sve i da mi takav izveštaj gde sam bukvalno imao sve na papiru. Gde su njihove jake tačke, oni su na prilazu imali 2 bova sa 30 mm mitraljezima. Imali su u krovovima kuća teške mitraljeze koji su štitili stanicu, napravili su profi odbranu. Među njima je bio nekog, sigurno koji je bio trener na zapadu, to nema dileme. Postavili su minska polja prelazu, tako da je bilo prilično. Kaže, ja sam spreman ako vi rešite da ih napadnete. Ja sam spreman da vam stavim moj tenk na raspolaganju. Jedna, šta je to značilo? Mi smo došli samo sa onim što smo imali na leđima. Nismo imali ništa više. Ja kažem, možeš ti meni da uništiš ona 2 bova? Samo ta 2 bova sa teškim mitraljezima i jedno mitraljezsko gnezdo u krovu kuće desno stanica koja štiti stanicu. Ako to uradiš, mi ćemo stanicu da osvojimo. Važi, kaže. I dogovoreno je bilo da tačno u 10 sati Saša Medaković, taj koji mi je doveo tamo, dobio je zadatak da pređe na ustašku stranu da se provuče, da iz svoje puške tačno u 10 sati opali rafal na tenk tog poručnika. Onda bi poručnik imao pravo da odgovori na vatru. Takve su instrukcije bile, ne smete da otvarate vatru osim u samoodbrani. I to je, mi smo tali da isprovociramo to, tako da on može da otvori vatru. I tačno u 10 sati Saša otvori vatru na tenk, a ja nisam dobio informaciju da je komandant pomerio taj tenk sa te pozicije na drugu. Saša nije imao, nismo imali te komunikacije koje danas imaju, nije bilo mobilnih telefona. I srećom nije pogodio nikog tamo, nego i ovaj momak vrati mitraljesku vatru po stanici. Ali nismo mogli da idemo još. Ja čekam da se unište sad ovi bovovi i javlja mi se te poručnik, dolazi do nas i kaže, izvinite kapetane, pomerili su me, dobio sam naredbu da se pomerim prema Jukincu, sad ću ja njima tamo. Majko, i on otvori vatru na Jukinac tamo. I to su Hrvati smatrali da je to na veliki napad neki, znaš. A umeđu vremenu, ja sam, kad sam dolazio gore, napravio dogovor sa Vajagićem dužinom čitave Une, da kada čuju da je krenulo, da je krenuo napad na Glinu, da otvore vatru, samo da otvore vatru, da drže tako da se stvori slika da je to neki masovni napad. Da nije 21 nas, znači, 21 nas je bilo i priključilo nam se 7 dobrovoljaca iz Gline, lokalnih momaka. Akcija koja je trebala traje 15 minuta, pretvorila se u 11 sati.
ali vrlo uspešno. Proterali smo Ustaše odatle, a JNA im je pomogla. Zatražili su primjeri od 2 sata i u tokom tog primjerija JNA je ušla sa svojim oklopnim vozilama na hrvatsku stranu. Oni su pokupili svoje ranjenike i to što su imali i armija ih je izvela iz okruženja, tako da su nam prepustili stanicu i to smo zauzeli ponovo. I to je bio neverovatan uspeh. Ja sam tek kasnije na suđenju saznao koliko je njih bilo tamo. 650. 80 ih je bilo u stanici, ali još u Jukincu i Vidoševcu, što je to odmah blizu, je tamo su bile i Pume i Kosveni je bio tamo. Jer to je 40 km od Zagreba. Znaš, tako da su stizale snage, pojačane snage, tako da je to bila najtvrđa odbrana otprilike, znaš, koja je mogla da bude, bila je tamo. I mi smo uspeli sa 21 čovekom. Sa 21 čovekom. Tu je ranjen Milan Andić, jedan moj, i poginulo su 2 lokalna momka, što pokazuje da oni koji nisu završili obuku su ranjiviji nego ovi što su završili. Ta dva od tih 7, 2 momka su poginula. Tu grupu je vodio Šilt. I pokazali su ti momci izuzetno hrabri, su bili disciplinovani, sve su odradili korektno. Ja nemam zamerke za njihov rad tamo uopšte, baš su ti lokalni momci, iako nisu prošli obuku, ako nisu prošli sve to, i nažalost oni su imali najveću žrtvu. Da. Da, zauzeli smo Glinu, okupirali smo Glinu, došlo je pojačanje iz Knina, i u povratku, ja sam sledećeg dana napravio prvu pres konferenciju, jer sjatilo se čim je Glina oslobođena, to su došli novinari sa svih strana. Ja 5 dana već nisam spavao gotovo, osim oni po 20 minuta tu i tamo. Hteo sam da završim tu konferenciju što pre i nisam imao vremena. Sazvao sam konferenciju jer nisam imao mogućnosti da pojedinačno sa svakim sad razgovaram. Bilo ih je preko jedno 30 novinara iz sveta. I iz celog sveta stvarno su bili. I ja sam onako u šali, više onako da bi skratio to, da bi mogu da idem da spavam. Baš sam bio umora, već mi je počelo da mi pozli. I ja kažem, morat ćemo da završimo ovo što pre, jer u 12 sati sam obećao da ću da Ustašama, da ću da dođem u Kostajnicu, koja je hrvatski grad, znaš, mislim, nije. I nema smisla da me čekaju, znaš, ipak onako, baš onako prepotentno. Ja sam kapetan Dragan, nema smisla kasnije. Ja sam to onako u šali rekao, gdje sam imao ni snage, ni umor, ni nikakvi, završili sada, oslobodili Glinu. I u 15 do 12, 1300 pripadnika Zbora Narodne garde napuste Kostajnicu. Bez ispaljenog metka, bez razbijenog prozora. To je bilo, to nije bilo ni u planu, bre, nije bilo uopšte, prvo to je hrvatski grad bio, to ne, nije nam bio, ma nisam ni razmišljao o Kostajnici, nego sam onako rekao, čisto, da bi skratio tu preskonferenciju. I Žike Crnogorac dobije tu informaciju i odemo mi tamo i to je bila neverovatna slika, prazan grad, nekoliko staraca i starica ostalo tamo, mislim, to je sve, i potpuno prazan grad. I sada nas 4 stojimo tamo, ja sad ne znam kako, šta da radimo, nemam snage da okupiram to. Još nije stiglo pojačanje iz Knina. I ja, dođe neko iz JNA i kaže, kapetane, znate, naš je zadatak da držimo razgraničenje, vi morate da se povučete odavde. Kažu, ajde mi napravimo dogovor. Mi ćemo da se povučemo iz Kostajnice,
pod uslovom da vi zauzmete Kostajnicu, da uđete u Kostajnicu. I mi tu stisnemo ruku i oni to prihvate. I ja ono, mislim, odemo i bukvalno sam zaspao u automobilu na putu do Titove Korenice. I u Titovoj Korenici se dogodio jedan incident, pojavile su se dva autobusa sa dobrovoljcima koji su hteli da dođu da ratuju. Mislim, ono, skupili se dobrovoljci. Ja kad sam video to, bilo je puno njih bradatih sa bradom do pojasa, neki sa ukrštenim redenicima, sa šubarama, a ja sam imao rigorozno pravilo da ne budu nikakva obeležja. Mi smo tek posle bitke za Glinu uveli ona 4S, obrnuta 4S. Do tada ja nisam dozvoljavao nikakva obeležja. Jer nisam hteo da stvaram partizane, četnike i da ponovo krene u neki bratoubilački rat među Srbima. I video sam da su oni četnici, oni su predstavili četnički pokret, došao ovde. I sada ja onako umoran, onako izađem, kažem ko komanduje ovde, javi se neki vojvoda, znaš. Kažem, ajde postroji se, kažem sada, molim vas, svi Srbi na jednu stranu, četnici na drugu. To je bilo onako, ovde nam trebaju Srbi bez ikakvih obeležja. Ne trebaju nam ni četnici, ni partizani, ni Ljotićevci, ni Nedićevci, nama trebaju samo Srbi. Zato vas molim, svi Srbi na jednu stranu, četnici na drugu. I boga mi, većina njih pređe na ovu stranu da su Srbi. Ali bilo je jedno 4-5 njih koji su onako ostali tamo i stvarno meni je drago da su oni ostali. Kažem, vi možete da svratite kod nas u kamp, tamo ćete da se okupate, možete da jedete i sledeći autobus može da vas vrati nazad. A vi ostali na šišanje, na brijanje. I bio je to neki frizerski salon, zatvoren. Je upali mi tamo ujutro, uzeli onu opremu, moji momci. 5 stolica i za svake stolice stoji specijalaca mašinicu za šišanje. I Žika Crnogorac, to nikad neću da zaboravim, stoji iznad jednog i ovaj malo bio kuražniji jedan i kaže, da vas pitam nešto, što kapitanu smeta brada? A on kaže, zato što ga posjeća na njegovu majku. Naravno, moja majka nije imala bradu, ali je dobra fora bila kao je, njegova majka ima bradu, ne zove. A to je još bila Titova Korenica. Da, Titova, zazvala se Titova Korenica, da, da. Da. Ti momci koji su došli iz Loznice, to je bio neki bokserski klub, njih je bila jedna grupa onako, i bili su dobri momci, oni su se uklopili tamo i bili su, tokom čitavog rata su nastupali, završili su obuku kod nas tamo i ja sam nakon toga pozvan da se vratim iz Beograda. Da. Direktno naredbom Slobodana Miloševića. Direktno Slobodana, kasnije sam dobio i potvrdu zašto, ali jednostavno njegovo opravdanje kasnije je bilo da kako ja mogu da kažem da Srbija nije u ratu, a neki belosvetski Beograđanin iz Beograda ide tamo, vodi glavnu reč. I, mislim, a Srbija nije u ratu. Njemu je bio cilj, kako sam ja shvatio, po svaku cenu, da Srbija zvanično ne uđe u rat. I možda ćemo mu jednog dana biti zahvalni zbog toga, jer da smo ušli u otvoreni rat, objavljeni rat, i da smo ga izgubili kao što smo ga izgubili, verovatno bi naša pokolenja morala da plaćaju ratne reparacije za mnogi generacije.
Tako da je to, to je njegovo opravdanje zašto je radio. Tako da ja njega ne smatram da je on bio izdajnik, ili da je on prodao, ili da je on nije bio rodoljub. Ne, samo njegov neuk. Samo je mislim da se jako slabo snalazio. I, ipak je bio političar. Da, bio je političar, da. I mislim da Jana me nije volala, ali ja sam imao veliki sukob sa pukovnikom Grujicom Borićem. Jer on je u jednom trenutku kad smo mi oslobodili Glinu, došao sa svojim tenkom, bukvalno ga uperio u mene. I rekao, uzao megafon, kaže, imate 2 sata da napustite Glinu, inače ćemo biti prinuđeni da vas razoružamo. I ja zgrabio neki ustaški ambrust, to je protivoklopno sredstvo. I već mi je pukao film, ja sam bio toliko umoran, već na ivici živaca. I podignem ga prema njemu, ja sam stvarno imao namjer da pucam u njega. I on pustio dim u rikverc i povukao sve tenkove i stali u centar. grupisali se i bukvalno prepustili su Glinu nam. Tako da, to je bio taj sukob, za taj sukob se čulo. I ja mislim da je to bio, da je verovatno Kadijević uslovio moj izlazak iz te priče da bi se on ušao u rat, i on je ušao zvanično, kada je JNA zvanično zaratila sa Hrvatskom u avgustu mesecu. I mene su vratili nazad. Bila je priča da me vraćaju zato što se pravi srpska vojska. I da sam ja trebao da budem postavljen za inspektora prve vojske. Znate što je to značilo za jednog čoveka u 35 godina? Da vi njemu kažete pravi se srpska vojska, a ti ćeš biti inspektor vojske. Inspektor vojske u tom nekom... On je bio stariji od načelnika generalštaba. Jel, on je taj koji vrši inspekciju te vojske, koji... I to je velika počast, čoveče, to je jedna velika stvar, da ja u mom bednom životu dobijem šansu da uradim nešto tako. Smestili smo u Titovu vilu u Boru, Šajnović je to organizovao, Jovica mi je poklonio pištolj sa posvetom. Sve je bilo okej, ja sam čekao to postavljenje. I... jednog dana na televiziji, u dnevniku, vidim Milana Babića, nekog jedan od novinara ga pita, šta je s kapitanom Draganom? Ne čujemo nešto o njemu u poslednje vreme. Kaže, kapitan Dragan je plaćenik službe državne bezbednosti, on je isplaćen i on je napustio. Majko, ja to kad sam čuo, to je bila ona crvena linija u kojoj nisam više mogao da pređem. I ja... Bio sam u Boru još, služba imala tamo neko obezbeđenje oko mene. I ja nazovem Klaru Mandić. Klara Mandić je bila predsjednica Srpsko-jevrejskog društva. Ja joj kažem, slušaj, ja ne želim da ostane ovo upravo. Ja stvarno nisam dobio ni dinara, niti sam to radio za novac. Upropastio sam moju čarter kompaniju, prestao da radim, razumeš, ono... ja stvarno to nisam radio za novac i ružno je da može tako neko nešto da kaže. Ja kažem, hoću da se zovem pres konferenciju. Kaže, nema problema, sad ću ja u pres centru da vidim da ti zakažem pres konferenciju. Kaže, nema problema, u utorak u 10 sati ima zakazano. Zovemo sat vremena kasnije, kaže, jaoj, sad su mi javili iz pres centra da je već bukirano, da ne možeš. Ja kažem, pa kad može? Pa izgleda nikad. Znaš, ono. Kaže, ali nemoj ti da brineš, kaže, kapitane. Ti možeš da se zoveš pres konferenciju ispod Duda i svi će doći da je čuju. Imam ja prijatelja u Kragujevcu, koji je direktor hotela. I on mi je, sad sam se čula s njim, on je rekao, nek dođe kod mene da napravi tu pres konferenciju. Kaže, i ništa, ja krenem tako. Dođe Klarin sin po mene, tadašnji Klarin suprug, dođe po mene
mi krenemo ka Kruševcu, Kragujevcu, pardon. Kragujevcu, da. I dođemo tamo pred taj hotel kad ja vidim gomila automobila. I ulazim unutra, graja, znaš, ono, jedno stotinak novinara iz celoga sveta, Bože moj. Doveli oni prevodioca, ja sam tada pričao srpski. I kako sam ušao unutra, tajac. Mislim, baš je onako puna dima, onako, svi su pušili u ono vreme, tajac. Ja dođem polako i čuj se koraci, onako, koraca, znaš. Baš je bilo neprijatno, to je, ja nisam imao iskustva u tim velikim preskonferencijama i tako, imao sam jednu u Glini koja je bila onako zbrda zdola. Još mi srpski nije bilo dovoljno tečan i tako dalje, pa sam pričao malo srpsko-engleski i tako dalje. I krenem ja da odgovaram na pitanja, ova prevodilica se zbunila i ja onda kažem, ok, I can reply in your language, so. I krenem ja da odgovaram na engleskom i oni se zaprepaste. To je bilo takvo jedno zaprepašćenje, kad su oni čuli da ja govorim prilično tečnim engleskim, znaš, i tu se ja tu sprijateljim sa puno novinara i napravimo jednu baš preskonferenciju veliku, mislim da se ono, da ima mnogo tu. Međutim, bio je jedan detalj na toj konferenciji. To je jako bitno. Klara skine onaj jevrijski znak, onaj Davidovu zvezdu i lančić, kaže, evo ti jedan poklon, ali molim te, nosi ga tako da se vidi na preskonferenciji, to ima da izludi ustaše, neka misle da im se sveti neki Jevrejin. Razumiješ, kažemo, nema problema, ja to stavim iznad uniforme, ja to nikad ne bi uradio, mislim, ja sam jako pedanta kad nosim uniformu, ja stavim namerno preko da se vidi to i ovdje mi sednem i onda krene fama da sam ja, ili je Mosad, ili, daš, mislim, pogotovo, ma, šta hoćeš, tako krene priča da sam ja u stvari Jevrejin. Znaš, ja kažem, ljudi, nemojte mi terati da se skidam ovde, da vam pokažu da nisam. I tako da igrali smo tu igru jedno vreme. I normalno, bile su svakakve priče o meni, ja sam jednom rekao, sve što se piše o meni je istina. Tako da, to je tek onda bio. I svi su se trudili da saznaju kako se u stvari zove kapetan Dragan. To je 3 godine je bila jedna trka. Marić. Marić je poslao čitavu ekipu. Iz Duge. Iz Duge. Za Australiju. Da potkriju ko je kapetan. Jer smo se čuli Daniel Sveden. Ne, pa se Hrvati prosuli priču da sam ja imao lanac javnih kuća. Znaš, ono, katolici. Pa mislili da se mi sruše imić. To mi podiglo rajting. Ovi, joj, kep ima. To Srbima dima. To je bilo kao lanac javnih kuća. Obišli Marić i njegova ekipa. Obišli sve javne kuće po Australiji. Vratili se samo sa triperom. Mislim, da je što je. Tako da, i došli su i kaže, najzad, saznali smo kako se zove kapetan Dragan. Dragan! Da smo se 3 godine, prvo što su saznali o meni je kako se zovem, ja to nikad nisam krio uopšte, znaš, mislim. Ali je interesantno kako je to, kako se fama oko toga stvola. Kako se zove kapetan Dragan? Mislim, to je baš bilo onako. Ja ništa nisam to da negiram, šta god su pričali, svakakve te bajke, sve te gluposti. Kep, predlažim jednu malu pauzu, a nastavljamo baš ovo što si sada spomenuo. Vrlo brzo se vraćamo u razgovor.